Evo zakle, ću se ja pred svima pevaj. 25, 26, 25, 26, 25, 26, 25, Rio! 25, 26, uzi malo pucke! Znači, Darin je stekao jednu veoma bitnu informaciju, da ako znam melodiju i ritam, kaže, jedne pesme, tek, može bitan, da ti treba peva da znaš 25-26 yes. Umjesto reći. Što mogu i da... Probat ćemo na pesmi. Jedno jutro ispod moga prozora začela se buka neopisiva. Ajmo. Šta ide? Pa kako ide? Kaže... Namno nisu spavali, mi se malo zlemalo. Aj, kore sad je. A, nemoš. Izvinjam, molim vas. E, pazi ovako, ajmo jednu poznatu, niđo. Ajde, ajde. Julija, ti si moja Julija. Pa šta, ajde. 25, 26. A tebi treba moja ljubav. Više ne može. Moja Julija. Ajmo, 25. Ti si moja Julija. 25, 26 i 20.